vratili smo se u studio. Dene, ti ideš na put večeras. Ja ti želim srećan put. Sad idem ujutru. Za 3 sata sam u Crnoj Gori. Opa, pa ne možda 3 baš biti. Za 3 sata krećem, ali sam u Crnoj Gori tamo u podne. Da. Lepo se provedi. Šta bi da može sad Aleksandra da te čuje? Ali evo za sve vaše fanove zajednički, šta bi rekao? Zeto što sam zaboravio za rođendan, pa ne znam. Možda, vrate, to znam da zeto. Šta volim ja. Čekaj. Svaka čast. Za zeta. Čekaj, da li si mu ono kinder jaj? Zna on da ja to najviše volim. Njemu je dobro šećer, ima borbu oko toga, tako da eto, volim slatko nekemu. Da me ne proziva, a ja galanta, naravno. Mogu je jeftinije ono što je bilo, ali sam uzao ovo najskuplje, razumeš? Znaš kako, što se tiče sad uopšte zadruge i svega, nekako, kako više odmiče reality, tako ću sve više da smanjim gledanje i uopšte funkcionisanje i komentarisanje samo ovako u emisiji. Ma jel možeš da smanjiš gledanje reality programa u kojem je tvoja devojka i kako možeš da ne gledaš? A znaš kako, ne mogu, zato što zaustavit će mi se život, ne mogu da se vežem, da uzem lisicu i da se vežem za sto i da budem, odem i dan, iznerviram se, ne mogu da jedem, ne komuniciram se s ljudima, ne mogu da završim svoje obaveze, ne mogu ništa da uradim. Bukvalno ne mogu ništa, zato što budem nervozan i onda, jel zaspala, jel jela, traži 360, traži ovu kameru, daj, razumeš? I to je stvarno toliko opterećenje. Kao kad izađe neko bez tebe u klub, onda taguješ klub na slikama, pa vidiš gdje je uveliča. Ko se tagu? I onda mi je to borba, a ne mogu da izgubim sebe u tom nekom smislu, ali sam tu sa strane šta god da treba. U stvari, ajde, možeš da mi pomogneš, ali ne možeš. Pa ne mogu pomoći, mislim, ona ne zna da li ja gledam ili ne, a time što samo sebi odmažem. Mislim, ona će znati moju prisutnost, na primjer, kada budu stizali pokloni, kada bude neki događaj ili bilo šta, znaće da sam ja tu. A sad ona da li ja gledam ili ne. Šta se dešava, da li je tužna ili je srećna, pa na kraju krajeva i da li je jela ili nije jela. Pa ja to sad gledam, zato i ne mogu da stignem pola stvari da uradim. Ali uglavnom mi ljudi javljaju sve stvari, imam grupe koje poseban stream prave za nju i prate preko 360 i kadriraju je svuda. Svaku informu, u svakoj sekundi znam šta se dešava. Dobro je, pa vidiš da znaš, ipak ne možeš da ne znaš. Ne, ja ću znati, ali sad da ja sedim ispred televizora i ovako cijeli dan, stvarno bi mi odvuklo pažnju. Ja se uvijek ugojim kad se zaljubio, kad vidim, znam, jesi jela, jesi gladna? Gladna sam, uvijek sam gladna. Ja sam, boga mi, na treningu, ovaj moj, David me budi, me izbacim iz kreveta. Videla sam da te, da, ovaj... Da si počeo da treniraš, to znači da dočekaš Aleksandru. On je isprtio devojku reality, počeo da trenira, putuje. A je, zamisli. Da di to. Ali dobro. Dobro, šta će? Biće se, na kraju krajeva u vezi ste, pa sad vidite. Pa da, funkcionišemo, hvala Bogu, dobro. Funkcionišemo super, ono je reality. Pa dobro, tamo, ja vam funkcionišemo sad, ne možemo da kažemo ne znam šta, ali lepo je. Lepo je biti zaljubljen, uopšte, lepo je voleti. No, i lepše na svetu. Pa da. Ali kako tako na, da kažem, na daljinu? Mislim, moraš nekako to što si zaljubljen da opipaš. Mislim, kapiraš me da ti bude tu. Pa tu je, opipaću valjda nekako tamo. Opipa, dobro. Hvala ti mnogo, malo da se našalimo. Normalno. E, hajde da vidimo, Kristijan je kod Darka na intervju, čini mi se, tako je. Idemo.